17. jula treba da obavimo taj pripremni period kad počinje prvenstvo 17. jula. Biće dosta promjena u igračkom kadru, pre svega mislim biće promjena u starosnoj strukturi ekipe, ekipa će biti podmlađena, mislim da kvalitetom nećemo biti slabiji, ali da ćemo biti poletniji, agresivniji, hoćemo sigurno, jer sad je ovaj drugi način takmičenja za nas, nemamo mač nad glavom, rekao bih, onih 18 bodova zbog kojih smo igrali utakmicu za utakmicu, sad imamo jedan drugi pristup. Fudbalski klub Napredak produžio je saradnju sa šefom stručnog štaba Milanom Đuričićem i za narednu sezonu. Doskorašnji kapiten OFK Bačke Stefan Jovanović, desni bek, potpisao je dvogodišnji ugovor sa kruševačkim superligašem. Sašo Marjanović, igrač sredine terena, potpisao je ugovor sa Napredkom na još godinu dana. I ja moram da kažem da je meni bilo izuzetno važno da Sale Marjanović produži taj ugovor, zato što smatram da on treba da bude vođa, naravno da se nećemo odreći najboljih igrača, pre svega mislim tu na njega, mislim na Tomića, Alen Melinović, realno je da neće ostati, možda se i desi, ali realno je da neće ostati zato što ima dosta ponuda iz inostranstva, pre svega mislim na Tursku, ali mislim da možemo napraviti jedan dobar tim, potentan tim koji može da se takmiče u kontinuitetu i može da pravi rezultat u kontinuitetu, što je nama vrlo važno. Saša Marjanović, nakon što je u Napretku proveo 7 meseci u prethodnoj sezoni, odlučio je da i u narednoj nosi dres superligaša iz Kruševca. Pa prelomilo je da ovaj period što sam ja proveo ovih 7 meseci u Napretku, da je meni bilo lepo da ljudi u klubu i šire, da sam osetio da kaže da me voli i da poštuju. Ja to cenim i trudio sam se da to vratim na terenu, tako da nije mnogo tu bilo problema oko nastavka. Trener Đuričić najavio je 5 kontrolnih utakmica u pripremnom periodu. Pripremni period neće imati mnogo utakmica, više ćemo se fokusirati na rad. Imaćemo 5 utakmica, eventualno 6 pred kraj za igrače koji neće startovati prvenstvo pa da dobiju minutažu od utakmica i birat ćemo protivnike, nećemo dozvoliti kao u Turskoj što je bilo da ono što nam daju pa posle uđemo u neku seriju da ne postignemo gol, pa cele pripreme ne postignemo gol, pa krene prvenstvo, pa i tu ne postignemo, i onda dočekamo da tek u drugom kolu damo prvi gol od posle meseci nešto dana. Nećemo to dozvoliti. Naravno da se učimo na greškama nekim i to ćemo ispraviti na ovaj način. Treba prvo da se prođe pripremni period i iz tog pripremnog perioda vidimo koliko možemo, jednostavno, sad je rano da se nešto priča, čemu da se nadamo. Mislim, mi imamo neke ambicije, pre svega da igramo dobro. Iz te dobre igre da bude rezultat, a iz rezultata nikad se ne zna šta je to, da li sredina tabele, da li Evropa, da li vidjet ćemo. Jednostavno, sad je, da kažem, iskraćena liga, bit će mnogo teže, bit će manje tih slabijih ekipa, tako da ima vremena, vidjet ćemo. Iz utakmice u utakmicu najbitnije da, ako Bog da, da se dobro spremimo, da bude, ako je moguće, da ne bude povreda i iz toga da se nadamo dobrom rezultatu. Pripreme za novu sezonu u fudbalskom klubu Napredak počele su danas prozivkom igrača, a od 15. juna ekipa se seli u staru letnju bazu, na Taru, gde će se spremati od 15. do 25. juna, a zatim od 5. do 10. jula.